nije sve u materijalno, mislim da je sasvim pristojan ovaj kulturni centar kao i naš grad što je pristojan i on je prestonica kulture, ne samo po tome što mu je dodeljena ta uloga u nekoj budućnosti za koju godinu, nego u stvari prestonica kulture od 19. veka, kao što znamo, još se obe matice srpske u Novi Sad, zašto, zbog toga što je. Što to jeste mesto kulture, a mesto kulture i danas, i ja mislim, zbog niza stvari, a jedna od važnih stvari, evo i za sve nas ovde, i jedna od dobrih stvari koje su ponikle u kulturnom centru, uveć ću se podsjetiti pre 12-13 godina na ideju Save Damjanova i tadašnjeg direktora Miodraga Kajteza, znači i nas koji smo bili tada u redakciji, Milorad Pavić je bio na mom mestu predsednik organizacionog odbora i mi za to još drugih ljudi koji su radili, volontera koji su se uključili i dece koje su tada bila deca, a danas su neki već doktorirali književnost, možda se inficirali piscima baš na tom prvom, drugom proza festu. Tako da mislim da ovaj festival ima jednu prosvetiteljsku ulogu. Dok ste se penjali ovde gore, mogli ste vidjeti sve te slike, sve te ljude, to je stvarno onako čovjek da se pokloni, ko sve nije došao od pisaca ovde, znači i naših i stranih, znači iz celog sveta, sa svih kontinenta, od Južne Amerike do Australije, što bi Bajag rekao, znači svi što valja su tu. Naravno i najveći Nobelovci, zaista ovo poslednje tri godine su nas počastila jako velika imena i zaista ovo je sad jedna ideja, neko bi možda rekao, kaže, gledajući spisak ovogodišnjih učesnika, a se sad ovaj međunarodni festival pretvara u regionalni, kao tu su sada ljudi iz regiona, nisu, tu su vredni ljudi, znate, Kiš je u jednom intervju tamo 70. godina u vreme buma latinoameričke književnosti, one kada je u stvari to preplavilo svet, u stvari rekao, a zašto mi ne bi imali bum, i zalagao sam u nekim intervjuima, samo se to nažalost nije uhvatilo, bum balkanske književnosti. Balkanska književnost isto ima tako, tu vrstu raznovrsnosti, tu vrstu promišljanja sveta koje je možda malo drugačije od onoga što je nekakav mainstream u svetu. Tako da bi bilo zanimljivo, i evo ovo je recimo pokušaj, znači da našoj deci, znači van ovih velikih zvezda, mada su i ovde, ima dosta zvezda i to koje nisu tako mala, evo, mislim da, ja ne znam koliko smo dali, ili sad treba mi da obznanimo da je dobitnik nagrade Milovan Vidaković, naš veliki balkanski pisac Miljenko Jergović, znači da direktor, ja mislim da je više takvih pisaca, ili ne da je više takvih pisaca, nego da se ti glasovi bolje čuju i da su se bolje čuli 90-ih, verovatno svega ovoga što je bilo ne bi bilo ili ne bi bilo na takav način. Znači, nisu tu pisci naravno da bi imali pomiriteljsku ulogu, ali sama uloga i obim dela, znači Miljenka Jergovića, pokazuju nama koliko je tu u stvari veliki pisac koji prevazilazi ove naše balkanske prostore, ali lepo reprezentuje, kao i svi ostali koji su tu prisutni, kao što je Enes Halilović, recimo, isto veliki pisac koji je pisac mlađe generacije, ali čini mi se da sada u naponu snage i stvara najbolje dela, bio je prošle godine na južnom izboru za Evropsku nagradu za književnost. Tu je poznati naš pisac iz Zagreba, Borivoj Radaković, veliki, jako blizak prijatelj našeg velikog novosadskog pisa Vojislava Despotova. Oni su bili bukvalno na dnevnoj bazi na kontaktu. Preko njega sam i upoznao Boru Radakovića. Tu je naravno naš zrenjaninski klasik, već Radivoje Šajtinackog, kome treba da se vratimo. Tu je mlađi Srđan Srdić, tu je Ranko Risojević, isto jedan važan pisac iz Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Dakle, pokušali smo ove godine da pokažemo da i mi imamo reprezentaciju koje se, ne da nećemo postideti, nego će naša deca vidjeti koliko smo i mi svet. I baš zato što smo doveli koga smo doveli sve ove godine, imamo ove godine, znači, pravo da pokažemo, i to ima veću težinu, mnogo veću težinu, da pokažemo da ovo jeste međunarodni, iako će neko zaličiti na regionalni, nije, nego je međunarodni festival proze. I
To je velika stvar i mislim da je dobro da je pomereno sada za jesen, da bi deca mogla da čitaju u toku raspusa, da bi dobili ranije, da bi to recimo bilo nešto celogodišnje. Možda još i neki programi u toku godine da se uvedu koji najavljuju proza fest i tako, tako da. Znate, ne možete uvek biti isti, makoliko to bilo dobro i makoliko to bio koncept, uvek treba unositi neke inovacije. Ni Coca-Cola ne drži stalno istu reklamu. Hvala.